Koliko je značajna fizička aktivnost? Jeste li jutros radili neke vežbe, ono, za razgibavanje, makar za dobar dan? To bi trebalo da je praksa, svako koliko može. Razume se, neko će, jeli, one vojničke vežbe, sredovečni i nešto stari da upražnjevaju, neko može, onako, samo malo, ono, vrat, razgibavanje ruke, noge, par čučnjeva i odmah jedan drugačiji. Koliko je važno za decu da ne govorimo, ali i za nas, da se makar na ovaj način fizički bavimo nekim aktivnostima, ali jako je bitno da to pravilno i ispravno radimo. Možda je sutra šansa da svi oni iz Niša, a i okoline da nas gledaju, dođu u veliki park ispred hotela Radom, tamo gde je sedište instituta Niška banja, da sa stručnim ljudima, medicinskim osobljem, fizioterapeutima, nauče nešto o pravilnom vežbanju, o značaju fizičkih aktivnosti. Dan fizioterapeuta, kao što smo navikli svi ostali značajni dani iz domena tih sektora medicine kojima se bavi institut, organizuju tako da prirede jedan javni čas. Lepo, nema šta, a ovog jutra ćemo govoriti na tu temu i približiti Institut Niška banja i Kliniku za reumatologiju i rehabilitaciju i fizikalnu medicinu, ali i te vežbe na najneposredniji mogući način. Su tu moje dve gošće koje nam dolaze iz instituta. Najpre doktorka Slavica Kozovara, načelnica fizikalne medicine i rehabilitacije, i sa nama je Jasminka Stojadinović, fizioterapeut. Dobro jutro, drage dame, dobrodošla kod nas. Pa ovo da, doktorka, prvo da kažemo, to je praksa instituta da, baš kao i Svetski dan kardiologije i kao Svetski dan osteoporoze, obeležite na poseban način, jednim javnim časom. Da, sutra biće, izvinjavam se, u Institutu Niška banja ispred stacionara Radon biće organizovan javni čas vežbanja, tako da, kao što ste već i vi pozvali, ja pozovem sve naše sugrađane da nam se pridruže, jer svakako fizička aktivnost je jako bitna, imajući u vidu svakodnevni, znači sadašnji način života, gde imamo vrlo malo vremena za fizičku aktivnost, za bavljanje sportom. Inače, mi u institutu bavimo se rehabilitacijom reumatoloških, ortopedskih i kardiovaskularnih bolesnika. Sve usluge u našem institutu mogu se ostvariti kroz stacionarni i ambulantni vid rehabilitacije. Stacionarnu rehabilitaciju ostvaruju pacijenti upućeni od strane Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje po indikacijama koje je propisao Republički fond zdravstvenog osiguranja, a ambulantni vid rehabilitacije, što je znatno pristupačnije našim sugrađanima, uputom izabranog lekara i prethodnim zakazivanjem kroz informacioni sistem. Naravno da je fizička aktivnost, doktorka, jako bitna za ljude koji su, nažalost, preživjeli srčani udar, za pacijente koji imaju kardiovaskularne probleme. Jako bitna fizikalna terapija i vežbanje za ljude koji su imali probleme sa mišićima, kostima iz domena reumatologije, ali fizička aktivnost je bitna i važna za sve zdrave ljude. Za decu da ne govorimo, ali kao što najavi rekao, i za nas sredovečne i za stariju populaciju. I to je nešto što bi trebalo da upražnjavamo, a čini mi se zbog ritma života i ne činimo tako često. Ne činimo, vrlo malo, veoma malo vremena imamo za fizičku aktivnost. U okviru instituta postoji već desetak i više godina wellness centar gde naši sugrađani mogu da koriste usluge kako relaksacije, tako i fizičke aktivnosti. Imamo pakete. Jasmina će nešto više o tim paketima gde mogu da se priključe i redovno vežbaju zajedno sa našim fizioterapeutima. Ukoliko postoji bilo kakav zdravstveni problem, kardiovaskularni, lokomotorni, najpre bi bilo neophodno da budu sagledani od strane naših fizijatara i nakon toga budu uključeni u fizički trening, jer držimo se principa individualnog pristupa svakom
kako pacijentu, tako i klijentu, jer neophodno je tokom fizičke aktivnosti pratiti krvni pritisak, srčanu frekvencu, jer bez obzira na starosnu dob sve je više komorbiditeta naših pacijenata. Što to znači? Sve je manji broj, sve je niža granica bolesnika, odnosno sve mlađih je sa povišenim vrednostima krvnog pritiska, povišenog vrednostima glikemije, holesterola, a uzrok svega je svakako ishrana i nedostatak fizičke aktivnosti. Jesmika, zašto se mi bolje osjećamo kad ustanemo ujutru i malo, kao što rekao, proradimo neke vežbe, par čučnjeva, par vežbi, mi to znamo iz vojske koji smo prošli tu priču, dok je, kad ono, ustaneš iz kreveta i odmah u auto ili na posao, drugačije. Klasika, kafa i sve to. Zato što redovna fizička aktivnost, naravno, tačno dozirana i ciljana, utiče na sve organe u našem organizmu. Znači, prvenstveno na kosti i mišiće, na kardiovaskularni sistem, na organe za varenje, naravno i na nervni sistem. Jer kad odradimo vežbe, kad krenemo da radimo vežbe, dolazi do stvaranja jednog hormona endorfina koji se popularno naziva hormonom sreći. Čim krenemo sa fizičkom aktivnošću, mi se već osjećamo bolje. Tako da je veoma važno da dan počne sa fizičkom aktivnošću, ne mora da to budu neke vežbe koje će trajati dugo, recimo 10-15 minuta, svi možemo da odvojimo za sebe, a onda nastavak te fizičke aktivnosti, recimo da ne idemo kolima do ulaza u zgradu do koje radimo. Možemo ta kola da ostavimo malo dalje pa da prošetamo tih 5-6 minuta, 10 i već ćemo ovaj dan započeti pravilnije. Nekad je i 5 minuta dovoljno, je tako, kad se žurimo, ono. Što se kaže, razmrdamo glavom, ono mišiće, ono što se kaže, razgibavanje puno znači. Nisi znao da aktivira hormon sreće. Pa evo, pogledajte kad odete na nekom veselju, recimo, pa kažete sad sam se onako opustio iz duvo, kako mi molimo da kažemo, a u stvari nije to zbog pesma koje čujemo tamo, nego što smo tamo aktivni sve vreme i naravno da se posle toga bolje osjećamo. Teško nam to prelazi u naviku? Teško, naravno, i zbog toga su fizioterapeuti, na osnovu toga što, evo, ja prvo želela da pozdravim sve fizioterapeute širom sveta, da im čestitam njihov nastupajući praznik. 8. septembra je Međunarodni dan fizioterapeuta koji su u čitavom svetu slavi od 1951. godine u preko 100 zemalja sveta. I cilj te manifestacije je u stvari prvenstveno da se ljudima ukaže na značaj fizioterapeuta kao jedne od veoma važnih karika u lancu svih rehabilitacionih timova za prevenciju, lečenje i rehabilitaciju iz svih oblasti medicine. A drugi zadatak ove manifestacije, koji je možda i važniji, da se baš upravo istakne značaj fizičke aktivnosti, znači redovne fizičke aktivnosti, ciljane, pravilno dozirane, uz stručnu pomoć lekara, fizioterapeuta i ostalog, kako bi poboljšali naš kvalitet života. Da. Doktorka, svakako da je važna i dijagnostika koja se radi i pravilno vežbanje, jako bitno. Dakle, ne može neko ko je imao probleme sa prelomima, neko ko je imao probleme sa rumom, sa nekom bolešću, da radi vežbe, radi neke vežbe koje mogu da mu nanesu štetu. Takođe, jako je bitno, o tome će Jasminka da govori, da taj posao rade stručna lica, ne onako na pamet. Kakva je dijagnostika kada je reč o, ajde kažemo, tom problemu? Naravno, pravovremeno i prava dijagnoza su već pola terapije. Kod nas, što se tiče ambulantne službe, često dolaze pacijenti sa problemima na kičmenom stubu, tako da smo to prepoznali i poslednjih godina sve je veći broj bolesnika sa tim problemima, mlađe životne dobi, pa unazad desetak godina se radi u Institutu trakcija kičmenog stuba, odnosno pre dve godine nabavljen je novi aparat za ekstenziju kičmenog stuba. Jako je bezbedan i koristan kod pacijenata kod kojih je postavljena dijagnoza diskus hernije i kod izraženih promjena na vratnom i lumbalnom delu kičme. Naravno, da bismo pacijenta uključili u tu proceduru, neophodno je da donese sa sobom prateću
dokumentaciju, odnosno prethodno urađenu magnetnu rezonancu, eventualno nalaz elektromioneurografije. Međutim, ukoliko nema nalaz elektromioneurografije, u našem institutu od pre godinu dana radi se i to elektrodijagnostičko ispitivanje, tako da nije problem da dopunimo dijagnostiku time i pacijenta uključimo u kompletan rehabilitacioni program. Individualno je, dozira se prema svakom pacijentu ponaosob, zavisno od kliničkog stanja, u zavisnosti od funkcionalnog statusa bolesnika, nalaza nuklearne magnetne rezonance. Inače, kontraindikacije za primjenu trakcije jesu inflamatorni procesi na kičmenom stubu, zatim postojanje fiksacije i osteoporoza. Znači, kontraindikacije su male, a efekat je izuzetan. Zašto je se više obolelih od diskus hernije? Čini se bolest 21. veka. Ja sve češće u razgovoru sa svojim prijateljima i ljudima koje znam, čujem, imam problema sa petim pršljenom, imam problema sa kičmom, da li će operacija. Čitao sam o toj ekstezicionoj metodi da je ona donela revoluciju u Americi, dobro je da i kod nas to istezanje, jel tako, na specijalnom stolu, u dužem vremenskom intervalu, jel tako, mislim, ono, po danima. Tako je, dozira se individualno, u zavisnosti od stanja pacijenta. Tako da prilagođena je svakom pacijentu ponaosob. Uz trakciju primenjujem i ostale fizikalne procedure, kao i kineziterapiju. Nakon rehabilitacionog tretmana kompletnog dolazi trakcija, nakon toga je neophodno da pacijent miruje kod nas nakon završene trakcije pola sata, a nakon toga preporučuje se da u kućnim uslovima još najmanje 2 sata miruje. Diskus hernije je često oboljenje zbog fizičke neaktivnosti, slabosti paravertebralne muskulature i trbušne muskulature kao potpore kičmenom stubu. I sam način života, odnosno rada, sve više sedimo. Najveće opterećenje kičma trpi pri sedenju, tako da je više faktora se poklopilo koji uzrokuju pojavu diskus hernije, tako da i najmanji pokret nezgodan može da dovede do protruzije diskusa i pojave tegoba kod pacijenta. Pitaću vas da li je diskus hernija samo karakteristična za stariju populaciju ili mlađi ljudi obolevaju? Sve više mlađih. Sve više mlađih, nažalost, ta granica se... Da, znatno spustila. Strašno. Predlažem da uključimo malo gledalce. Uvijek im je neko pitanje, pa želimo naročito naš deo o zdravlju da podelimo sa gledalcima. Možda ima nekog pitanja, a verujem da ćemo pomoći mnogima. Halo, dobro jutro, izvolite. Halo. Dobro jutro, u programu ste. Predstavite se. Dobro jutro, ja sam Miroslava, stara sam 70 godina. Imam uput za Nišku banju u kojoj stoji od marta meseca za ležanje u bolnici. Nikako ne mogu da dobijem. Krećem se pomoću štaka i to jedva. Odem kod fizijatra, nisam za njega. Odem kod reumatologa, nisam za njega. Kod ortopeda sam išla, ne može, kukovi su mi propali, hrskavica i kolena i šake. I išla sam i kod ovog hirurga. Ne smeju da me operišu, jer sam imala jak infrakt, imam ugranjen stent. I kako ja da vežbam i šta da radim? Evo, čućemo sada odgovor na to pitanje. Ovo je jedan vrlo specifičan slučaj. Nažalost, naša gledateljka Miroslava 70 godina, ali kao što smo čuli, sa brojnim zdravstvenim komplikacijama. Pacijentkinja ostvaruje pravo na ambulantni vid rehabilitacije, što se našeg instituta tiče. Jer postoje indikacije za stacionarnu rehabilitaciju su propisane od strane zdravstvenog osiguranja, tako da na to ne možemo da utičemo. Ona ima pravo, obzirom da ima degenerativne promjene na zglobovima kukova i kolena, otežano pokretna, ostvaruje pravo samo na ambulantni vid rehabilitacije, s tim što rehabilitacija bi trajala možda nešto duže. Međutim, ovako ne možemo ništa dok se ne vidi pacijent i s obzirom na to da ima i komorbiditete, da je kontraindikovana hiruška intervencija, jedini vid lečenja jeste rehabilitacija. Jasminka,
jedno pitanje otvorila gospođa Miroslava, a kako ja sada vežbam? Pa, onda ćemo u 50. da počnemo da vežbamo, da ne bismo došli u situaciju do 70. Ne možemo da vežbamo ili možemo samo mali broj vežbi i vrlo pažljivo da radimo. Može i sa ovakvim komplikacijama neke vežbe, može? Može, naravno da može, ali kao što je rekla moja načelnica, mora prvo lekar da pogleda, da preporuči koje vežbe su da radi i da propiše određeni vid terapije. Inače, znači, u našem institutu je takav princip rada. Pacijent odlazi kod lekara, bilo da je stacionarno ili ambulantno, naši fizijatri propišu terapiju i zatim sa tom terapijskom listom pacijent dolazi kod fizioterapeuta. E sad, zašto sam malo pre rekla da smo mi veoma važna karikulant u svih tih rehabilitacijskih timova? Baš iz tih razloga što na osnovu te propisane terapije naš posao je veoma kreativan. Terapeut sam napravi plan i program tog kineziterapijskog tretmana, odnosno kineziterapija je terapija pokretom i svi je nazivaju kraljicom rehabilitacije. Znači, najvažnije u svemu tome je vežbanje, odnosno pokret, jer pokret je život. I kao što je davne godine Tisot rekao da ne postoji lek koji može da zameni pokret, a pokret može da zameni bilo koji lek. U svemu tome, naravno, najvažnije je prevencija koju mi poklanjamo malo pažnje. I svi zdravstveni radnici u našem institutu se redovno edukuju i pratimo dostignuća u medicini kako bi ih primenili na našim pacijentima i postigli što bolje rezultate. A jedan vid edukacije su i ovakve manifestacije kao što je obeležavanje Međunarodnog dana terapeuta koji će biti u subotu. U subotu, sve ćemo to lepo. U petak, 7. septembra, dan terapeuta. U subotu je svetski dan fizioterapeuta, a mi organizujemo javni čas vežbanja u susret. Neko je sa nama na direktnoj telefonskoj liniji, da čujemo i vas. Halo, dobro jutro, predstavite se. Dobro jutro, Bendić, Rulica pri aparatu. Dobro. Htela bih da pozdravim vaše gošće. Hvala. Posebno Jasminku, jer je ona bila moj fizioterapeut posle operacije kuka 2004. godine. Operisao me pokojni doktor Kozomora, a Jasminka je radila sa mnom i veoma sam je zahvalna. Ovo je 14 godina, ja sve radim, krećem se kao da nisam operisana, kao da nemam ugrađen kuk. Ali bili ste očigledno vredni i slušali savete fizioterapeuta Jasminke i lekara. A posebno Jasminke, ona je za mene bila Sveti Vasilije Ostrošći. Pa to je lepo. I kažete, posle 14 godina se osjećate odlično, je tako? Izvanredno, sve radim. Ali ja vas molim, kad idete na pijacu, nemojte obe torbe pune povrća. Ipak nosim uglavnom kolica, ali i pešačim. Divno, divno. Eto tako. Svakako, ovo je nagrada Jasminka za sav rad i nagrada za... Da, jel da? Ja se zahvaljujem dugo. Evo, ona i sama rekla, i vi ste rekli, znači, pola uspeha je ako pacijent sarađuje sa lekarima, fizioterapeutima, odnosno sa svim zdravstvenim radnicima sa kojima komunicira u toku svoje rehabilitacije, jer to je već pola uspeha. Možemo mi da se trudimo koliko god hoćemo ako pacijent ne sarađuje, a i ako ne sarađuje, mi se onda svi zajedno potrudimo da ga nekako privolimo na saradnju kako bi uspeh bio što već. Imam neki primer iz okruženja i ne govorim na pamet da čovek koji dobije, ajde kažemo, terapiju, dobije preporuku da radi neke vežbe, pa radi na tom mestu vežbe, pa dođe kući, pa misli staće još bolje noge, osjeća se ovdje, pa nastavi, pa pretera u tim vežbama, samo iskomplikuje stvar. Dakle, vežbe da, ali ako preteramo sa tim vežbama, može da dobijemo i onaj kontraefekat. Malo pre sam krenula da pričam o tome da terapeut... Znači, kad dođe kod nas, na osnovu propisane terapije lekara, mi napravimo neku dodatnu funkcionalnu dijagnozu, da kažem, u smislu da ako je rađena operacija, kad je rađena, da li on trenutno ima bolove, da li je pre nas već bio negde na rehabilitaciji u nekoj drugoj ustanovi, zatim uradimo... izmerimo obim pokreta u zglobu koji ćemo rehabilitovati, a može se u svim zglobovima meriti, uradi se manuelni mišićni test i urade se neki dodatni testovi koliko je to potrebno za određenu vrstu dijagnoze i zatim terapeut pravi plan, recimo iz kog početnog položaja će krenuti sa vežbama, zatim koliko će te vežbe da traju, kolika će pauza biti između tih vežbi, jer je sve to bitno i postepeno se, znači, povećava vreme vežbanja,
skraćuju se pauze, povećava se broj ponavljanja tih vežbi. I kad pacijent završi rehabilitaciju u našem institutu, uvek dobije preporuku, čak i u pisanom obliku za određene vrste bolesti, za svoju dijagnozu naravno, koje vežbe treba da sprovodi u kućnim uslovima. Naravno, i kod nas i kući ne treba preterivati. Rekla sam da je uspešna fizička aktivnost, samo ona tačno dozirana, ciljana, a to će se sve postići sa stručnjacima iz našeg instituta. Doktorka Kozumara, jeste velika odgovornost napisati terapiju, propisati terapiju. Naročito ako je reč o nekom ozbiljnom zahvatu, kao što je recimo operacija kuka, ili pak ako je reč o operaciji na srcu, pa pacijenti dođu. Dakle, odgovornost je i pronaći pravu. Učenje gospođe koja se javila nas je malo ohrabrila i rekla je da i posle velikih problema sa kukom može čovek da stane na svoje noge, da uspešno radi i da kvalitet života bude kao i pre operacije na neki način. Naravno, pravilno doziran i individualno prilagođen trening je osnova rehabilitacije u Institutu Niška Banja. Što se tiče kardiovaskularnih bolesnika, postoje grupe, vežbe prilagođene svakoj grupi bolesnika po naosob. Ukoliko to stanje bolesnika zahteva, radimo individualni pristup rehabilitacije, znači jedan terapeut, jedan bolesnik, a ukoliko to stanje, ukoliko njegovo stanje, zdravstveno stanje dozvoljava, rehabilitaciju sprovodimo kroz grupne vežbe. Vežbe su organizovane i u vidu hidrokinezi terapije, odnosno vežbe u bazenu. Takođe prilagođene svakoj grupi bolesnika, vežbe za kardiovaskularne bolesnike, vežbe za bolesnike obolele od reumatskih bolesti, vežbe za bolesnike nakon operacije na velikim zglobovima, odnosno kuku u kolenu, i vežbe za pacijente sa problemima sa kičmom, da li boluju od izraženih degenerativnih promjena, diskus hernije ili stanja nakon operacije diskus hernije. Rezultati su fantastični, tako da svi naši sugrađani mogu da dođu i da se uvere u kvalitet našeg usluga i sve ovo što smo mi sada... Na dobrom je glasu naš institut, ne samo u Nišu, već širom Srbije. Ja se iskreno nadam da će i region... Ne znam da li ima stranaca u našem institutu? Ima dosta stranaca, najviše iz Rusije, ima dosta gostiju iz Bugarske. Sjajno. Tako da najčešće su u toku letnjih meseci, a što se tiče naših stacionarnih bolesnika, gravitiraju pacijenti iz cele Srbije. Što se tiče kardiovaskularne rehabilitacije, unazad 4 godine program rehabilitacije je izmenjen, osavremenjen u skladu sa savremenim trendovima. Naravno, uz izuzetnu podršku naše direktorice profesorke Marine Deljan-Inilić i celog menadžmenta, s obzirom da se radi o kardiološkim bolesnicima, tu je neophodna saradnja kardiologa, fizijatra, fizioterapeuta. Da, jedan organizovan timski rad u zdravstvenom centru Institutu Niška Banja i dobar glas i dalje. Držimo što je jako bitno, ali i stručno osoblje i moderna dijagnostika, ali i ona voda koju smo pomenuli malo pre. Dakle, vežbe u vodi, bogom dana voda za sve te stvari, ali bez znanja teško da bi rezultati takvi bili kao što jesu. Pretpostavljam, vrata Niške Banje, Instituta Niške Banje su otvorena, je li tako, pomenuli smo i wellness centar koji tekako može da pomogne čoveku za rehabilitaciju, ne, relaksaciju više, je li tako, ali i klinike i... Naravno, u sklopu instituta su klinike za kardiologiju, reumatologiju i odeljenje ortopedije, naravno, odeljenje fizikalne medicine i rehabilitacije, ambulantne službe rade svakog dana od 8 do 15 sati, od strane izabranog lekara mogu da zakažu pregled i dođu, bit će primljeni u zakazanom terminu. Da. E sad, još jednom ćemo se osvrnuti u novi dan koji je sutra, otvoreni dan, u susret danu fizioterapeuta. Ovo je zgodna prilika da govorimo upravo o onome što je poenta, to je prevencija. Malo pre smo kazali sve mlađih i mlađih koji pate od diskus hernije, od reume, od, kako se to kaže, spondiloze,
Eto, to je naša najlakša... Degenerativna promena, pa nas nešto vrat boli, mi odmah konstatujemo da je to spondiloza, da nismo otišli kod lekara, vrlo često to čujemo u mom okruženju. Dakle, upravo je sutrašnji dan koji organizujete u parku ispred stacionara Radon, prilika da dođemo i naučimo šta je to pravo vežbanje. A čujem, imaće ti pomoć, srednjoškolac i osnovaca. Da, imaćemo ovom našem javnom času vežbanja, aktivni učesnici, znači neće to biti gledaoci, nego će aktivno učestvovati u tom našem programu, mališani iz vrtića Biser iz Niške banje i učenici osnovne škole Ivan Goran Kovočić i učenici srednje medicinske škole dr. Milenko Hadžić i škole Moda i lepota iz Niša koji profesionalnu praksu obavljaju u našem institutu. Tako da oni svake godine budu nama od pomoći i priključe se ovoj našoj akciji. Znači, radit ćemo sve vežbe, počet ćemo sa mališanima, koji, u stvari, baš zbog prevencije, da ukažemo značaj prevencije oboljenja raznih vrsta deformiteta kod njih. Znači, radit će se vežbe spretnosti i ravnoteže, vežbe koordinacije pokreta, vežbe za ravne tabane, za deformitete kičmenog stuba, jer naša deca, kao što smo rekli, kao mi odrasli, sve više sede jedan deo dana u školi, drugi deo dana kući, dok urade domaći zadatak. Jasnika, kako sede? Poviju se kao kifla? Sede, naravno, nepravilno. Nepravilno. A i kad urade domaći zadatak, onda su tu kompjuteri, mobilni telefoni, umjesto da se izađu u prirodu, da se igraju, da budu deca, da malo prošetaju sa svojim roditeljima, doduše tu i roditelji greše. Umjesto da nađu vremena da izađu sa svojim detetom, da prošetaju, kako vreme odmiče, se više shvatam koju smo mi privilegiju imali kad smo završavali osnovnu školu doktorka Jasminka. Moja učiteljica nije dozvoljavala niko da se savije. O svemu su ti učitelji zlatni vodili računa. Od ponašanja preko samog držanja tela. Nije moglo kod moje učiteljice Nade Zagorac da se neko povije. Ustaj, pravo gore, pravilno sedenje. Danas, hajde sad, ne želim da umanjim znanje i operativnost tih učitelja i nastavnika, ali čini se i kompjuter i telefoni i novotarije su učinile da se o tim stvarima možda i manje priče. Jeste, ali nisu u ovoj krivi samo prosvetni radnici, jer mislim oni, ajde, trebalo bi da obrate pažnju na svako dete. Ali i više roditelji, evo sad prvaci su već krenuli u školu, možda je kasno roditelji, kad biraju ranac, oni biraju da to bude neka marka da bi deteto tako bilo zadovoljno, umjesto da biraju veličinu ranca prema konstituciji samog deteta. Zatim, onaj deo koji ide uz leđe uvek mora da bude ojačan. Na ramenice moraju da budu široke, ne uske, jer onda zbog težine koju ranac ima, a ranac ne bi trebao da prelazi 15% telesne težine deteta, na šta, nažalost, ne može da se utiče, ili pretpostavljam da ne može, onda dolazi do bolova u mišićima vrata, do slabije cirkulacije, dete boli glava, onda slabije uči i naravno da je uspeh manji, što je za prvake veoma bitno da od početka bude i dete mora da se nauči da pravilno poređa knjige u tom rancu. Znači, uvijek se ide od najveće do najmanje, idući od leđa prema spoljašnjem delu ranca. E, ovako, ako je dete teško 20 kg, đak prvak, torba ne sme da bude teža 2,5 kg. Ako je dete, recimo, 30 kg, đačka torba, odnosno ranac, ne bi smeo da bude teži od 3,5-4 kg. Ja mislim da oni sve knjige nose, znači ima mlađe dete da svakog dana nose sve. Nije tako, to ono savije se, meni žao i ono deca kada ima malo dete, nema ga metara, ono ranac široko ovako, pa ga pritisao kao da je čak cenitara. I onda naravno dođe do tog povijenja, do kifoze. Ako je ta školska torba da se nosi preko ramena, onda dolazi do krivljenja kičme u smislu skolioze, znači najbolje ranac na leđima sa ojačanim tim leđnim delom, sa širokim na ramenicama i negdje u visini lopatica da bude. Jer ako je ispod zadnjice, da kažemo, onda dete to otežava hodanje, onda se ono povije napred i opet dolazi do deformiteta kičme. Dobro zategnuto ranac sa takozvanim anatomskim leđima, kako to kažu, sa onim prostorima i suđerima koji nalegnu na leđa. Tako je. Ako može sa fluorescentnom trakom da bude bezbedan tokom noći. Zanima mi još nešto, živim u stresnim vremenima, doktorka. Koliko fizička aktivnost, koliko vežba može da pomogne u smanjenju tog stresa i napetosti koju svi mi osjećamo?
Fizička aktivnost značajno utiče na smanjenje stresa aktivacijom biohumoralnih mehanizama u samom organizmu. Međutim, kao što smo već i rekli, jako malo vremena imamo za sve to. Međutim, s tim što moguće je uvek izdvojiti nekih pola sata i posvetiti sebi, bez obzira u jutarnjim ili večernjim satima. Svakako preporučuje se vežbanje u jutarnjim satima, neposredno nakon ustajanja, međutim nije loše ni vežbati u toku dana kad god se nađe vremena za to. You know, kada se nešto iznervira, a to se dešava, kada živimo stres, možda je najlepše, kaže, idem do grada, idem do parka da se izduvam, je li to? Upravo ta fizička aktivnost je ta koja pokreće određene biohumoralne mehanizme u organizmu i deluje sedativno, odnosno miorelaksantno na mišiće. Evo jedno od najčešćih pitanja ovog jutra, kako do rehabilitacije u Institutu Niška Banja, već smo rekli, dakle, pričali smo... Normalno, postoji mogućnost i komercijalnog, jel da? Tako je, postoji mogućnost i komercijalnog, s tim što i tada pacijent bude sagledan od strane lekara. Javi se u ambulantnoj službi, u objektu Staro Kupatilo i dobit će detaljne informacije o svemu. Da, ja sam vidio, sjajno ažurirate vaš sajt sa vestim informacijama. Postoji i cenovnik tamo, dakle, ukucate na pretraživaču Institut Niška Banja i dobijete sve potrebne informacije na jednom mestu, a možete i neposredno ovako, kao što smo rekli, dakle, ambulanta. Sve informacije mogu da se javi i prijemnoj službi instituta, ukoliko žele komercijalno da koriste naša usluga u stacionarnim uslovima. A malo pre sam rekla o korišćenju ambulantnih usluga komercijalno. Da, kad je reč o Nišlijama, dnevni obilazak i dnevna terapija u banji neće ništa, naročito u ovim letnjim danima, da poremeti. Ne mora za Nišliju da važi onaj stacionarni smeštaj. Dovoljno je da svakog dana svojim autom dolazi, odlazi. U odlasku i dolasku ne gubi se efekat te rehabilitacije, je li tako? Da to razjasnimo. Dolaze na trakciju, neophodan je odmor nakon završene trakcije u trajanju od 30 minuta, inače nakon svih ostalih terapijskih procedura moguće je da napusti institut i vrati se svojim kućama i svakodnevnim aktivnostima. I to je ona prednost Nišlija, da jednostavno upravo to hoću da kažem, možemo da dođemo, odradimo sve te vežbe, dobijemo tretmane i da se vratimo, ali... Naročito naši stariji sugrađani smatraju da je banjsko lečenje odlazak u banju isključivo ako budemo stacionarno smešteni tamo. To preovladava nekako tako mišljenje. Upravo to, jer i gospođa koja se malo prijavila, ona je otežano pokretna i njihov kvalitet života je narušen tom motoričkom nesposobnošću, odnosno otežanim kretanjem, tako da njima predstavlja problem kretanje od Niša do banje i nazad. Dobro, hoćemo za kraj još jednom da saopštimo informaciju da je sutra obeležavanje Svetskog dana fizioterapeuta. Već smo našim pacijentima rekli da imamo najsavremenije medicinske uređaje. Još jednom da pomenemo onaj specijalni aparat za ekstenziju. Kada je reč o diskus herniji, bolest, nažalost, koja je sve češća. Napomenula bih aparat za shockwave terapiju. Šta je to? Terapija mehaničkim talasima. Koristi se u tretmanu kalcificirajućeg burzitisa, odnosno bolova u ramenu uzrokovanih prisustvom mikrokalcifikata, u tretmanu petnog trna, odnosno spine kalkane, također često prisutno kod naših bolesnika, plantarnog fascita i bolova u laktu, odnosno epikondilitisa. Rezultati su nam fantastični. Kontrolni, najčešće dijagnoza se postavlja na osnovu rentgenskog snimka ili ultrazvučnim pregledom zglobova. Kontrolni pregledi su pokazali jako povoljne rezultate, znači nakon 4 meseca po završenom tretmanu promene su se u potpunosti povukle, odnosno došlo je do regresije, a pacijent poboljšanje osjeća već nakon završenog tretmana. E, to je za taj aparat karakteristika. Ljudi vrlo brzo očekuju i vrlo često da odmah posle par fizičkih vežbi bude vidno bolje. Dakle,
kao i u životu, tako i prilikom fizikalne terapije, rehabilitacije, potrebno je vreme da prođe da bi osetili boljitak. Ne može preko noći. A takva su naše očekivanja. Boli me rame, krenem sa vežbama i već masažom i već očekujem da mi sutra dan bude bolje. Neće. Ali ne može. Vreme poboljšanja zavisi od stanja pacijenta na dolasku. Odnosno, kako je stanje pacijenta pre uključivanja u rehabilitacioni program. Ukoliko je došlo na vreme, poboljšanje naravno javit će se mnogo pre u odnosu na kada dođu sa izraženim promenama na kičmenom stubu, sa izraženim spazmom muskulature, tu je potrebno duže vreme da bi se osetio boljitak. Sve je individualno. I potrebno je nešto se uradi iz glave, da verujemo da će biti bolje, da vežbamo i verujemo i da se ne razočaravamo posle drugog, trećeg, petog dana vežbanja. Mnogo znači ono kako razmišljamo, šta je u glavi. I motivacija pacijenta je svakako jako bitna u rehabilitaciji. Ja sam to na ličnom iskustvu par puta probao, kad sam imao probleme, i verujte da je boljitak nastao onog trenutka kad sam počeo čvrsto da verujem da će biti bolje, da će da prođe, i ono, ubeđivo sebe, i ono, zaista, uz vežbanje bude bolje. Naročito ranije, kad sam mnogo češće snimao reportaže po planinama i brdama i povređivao se, to je bilo onako rešavano za mesec dana. E, za kraj, Jasminka, još jednom, dakle, rehabilitaciju i fizikalnu terapiju sprovode stručna lica. Znamo da svaka masaža prija, međutim, za neke masaže imamo kvazi masažera koliko god hoćeš. Samo stručna lica i lica koje imaju iskustvom da može nekada bude kontraproduktivno ako se rade neke vežbe, a ne bi trebalo da se rade. Tako je, svaka pogrešna vežba je u stvari kao i kada uzmete pogrešan lek. Nekad sa manjim komplikacijama, nekad sa većim, i zato se treba pridržavati saveta stručnjaka, a naš javni čas vežbanja je eto idealna prilika, jer tamo će biti i naši lekari, i fizioterapeuti, i medicinske sestre, ne samo što će aktivno učestvovati i vežbati, znači za sva ona pitanja, za sve nedoumice koje budu imali, mogu da pitaju naše lekare ili bilo kog drugog iz rehabilitacionog tima, dobit će pravi savet od stručnjaka, naravno. I ja bi se evo ovom prilikom zahvalila svim našim sutrašnjim aktivnim učesnicima u javnom času vežbanja Pokreni se, oseti život. Zahvalila bi se svojim kolegama fizioterapeutima, jer smo se mi maksimalno potrudili da ta javni čas bude organizovan na najbolji mogući način. Našoj načelnici, naravno, marketing službi koja je uvek uz nas i koja nam pomogne u toj organizaciji, i naravno pre svih nas našoj direktorici profesor dr. Marini Deljanin-Ilić, koja nam uvek izađe u susret, koja ima sluha za sve naše ideje i koja nam pomogne u svakoj organizaciji i stvarno uvek uz nas bez obzira i ovaj čas, javni čas vežbanja koji ćemo sutra imati, ali i sve edukacije za sve zdravstvene radnike, pomogne nam i u organizaciji, svojim savjetima i oko izrade tih radova i u svemu. I ta edukacija je veoma bitna za sve zdravstvene radnike, naravno i za sve korisnike naših usluga. I evo, ja još jednom pozivam sve naše sugrađane da sutra budu sa nama, znači u 10 časova u parku ispred stacionara Radon. Dođite da vežbamo zajedno. Dođite ukoliko želite da budete zdravi i lepi, a fizičkom aktivnošću ćete to svakako postići. I dođite i uverite se da se u Institutu Niška Banja briše granica između lečenja i uživanja. Ja nemam ništa da dodam. A posebna zahvalnost Institutu Niška Banja što je u ovim teškim godinama izazova za Nišku Banju, zahvaljujući Institutu Niška Banja, ugled naše banje u Srbiji i dalje jako visok i poštovanje ne samo u Srbiji, već izvan granice, budući da imamo i goste na rehabilitaciji iz Rusije i Bugarske. I zahvaljujući institutu, zahvaljujući menadžmentu Instituta Niška Banja, tu smo gde jesmo kada je reč o tom zdravstvenom turizmu. Ja vam se zahvaljujem, imali smo još jedno pitanje, ali ono se, nemamo vremena, nažalost, ali ostavite, pa ćemo mi u saradnji sa institutom da vam odgovorimo konkretno, ali najveći broj pitanja ticao se i ovog jutra oko zakazivanja. Dakle, čuli ste već proceduru, prva stanica i ono na što se naviknemo, izabrani lekar, zatim pregled u ambulanti Instituta Niška Banja, bilo da je reč o reumi, kostobolji, nekim problemima, diskus herni, a potom
kao što ste već čuli, stručna lica određuju terapiju već kako to ide.